pozitivnim ljudima kao što smo to mi. A za sam početak, prvi gost, evo krenut ću ovako sa pesma na levo, pošto, pa da bi trebalo da krenem sa leve strane, da imamo slatku malu dečicu, ali pošto hoću da posvetim posebno vreme njima, jer oni moraju kasnije da idu na spavanje, jer su naravno mali, naši slatki manekeni, onda ću početi ovako od ovih starih, jer oni mogu da čekaju. Moj prvi gost za večeras, boga mi drugi put gost naše emisije, mada je u prošloj emisiji nosio naočare, a ne znam zašto, da li zato što nije hteo mene da gleda ili bio jako umoran, posle neke dobre svirke ili bilo jako sunce u studiju, zaista ne znam, verovatno su mu smetali reflektor, ali po prvi put mogu da vidim njegove okice. U pitanju je Nikola Kostić. Nikola, dobroveče. Nikola, nema mikrofon. Nikola bi rekao, kad bi imao mikrofon, još bi rekao dobroveče. Dobroveče, cena. Ono šest mikrofona, ko predsjednički kandidat je? Ko Barack Obama? Nikola, gdje su sada naočare, nestale? Nestale, naočare, nema veze to. Pa bio sam i sad isto tako cakle oči kao i prošli put, ali nema veze. Boga mi sad se lepo vidiš, a sam mogla prošli put da vidimo od onih naočara. Pa normalno, radimo svako večer. Jel se radi? Da, uvek, naravno. Baš mi je čas što sam po drugi put kod tebe u emisiji. I zadovoljstvo, naravno. Vrti se, Boga mi, tvoje jesenje kiše, vrte se, vrte samo tako. Da, čućemo i Brojanicu kasnije. E, ćemo čuti. Prošlo puta beše nešto, nismo imali vremena, sve sam vas nešto ubrzala. Šta smo čuli, šta nismo. Da, kod tebe uvijek ima vremena, ali je... Gužvalo, gužvalo, pa šta? To znači da je emisija dobra, Nikola, ti kažeš? I Pepsi je dobar. A što te volim, on ti to poruje više puta tokom emisije. Oće,